Danas pričamo o dva proizvoda brenda Aura. Njih sam dobila pre, pa ja ne znam koliko, jedno 15-20 dana i baš sam se obradovala mogućnosti da ih probam, budući da su u pitanju novi proizvodi. Možete ih naći jel, na svim prodajnim mestima Aure, a cena im je mislim 729 dinara, svakako nešto preko 700 dinara. Meni su oni stigli ovako ovoj mali kutijčici, ovako izgledaju kutije, za sada su u ponudi dve boje i što se mene tiče mislim da je to sasvim dovoljno. Da, količina je 10 ml, dakle po toj ceni mislim da je vrlo korektna količina. Ovako, boje Glam Glow je ovaj. On je onako više zlatan i po defaultu bi trebao da odgovara osobama sa tamnim tenom ili onim zelenkastijim, žućkastijim, kako kažu maslinastijim, lepše zvuči. Dok se drugi zove Sunlight i on je malo više roze. On bi trebao, opet kažem, po defaultu u teoriji da odgovara osobama svetlijeg puti ili onako rozikastog tena. Ja to mogu odmah da opovrgnem, zato što se meni u 99% slučajeva više sviđaju ovi koji vuku na zlatno, međutim ovdje mi se više sviđa ovi koji vuče na roze, prosto ima nešto posebno lepo u toj, u ovoj roze boji, nije ona onako seljačka boja ili ono, pocrvenila sam zato što sam se smrzla, nego baš ima onako neki lepi sjaj, kaže, meni on nekako draži, ali mislim da su oba sjajna. Baš zato što mi je ovaj roze draži, na sebe sam stavila zlatni, da biste vidjeli kako on izgleda. Imam ga znači na jagodicama kao highlight i imam ga na cijelom kapku, mislim da mi to mi je onako najveći utisak što se tiče svih načina kako sam probala. Mislim da se super ponaša i sam na očima i kao baza za senku. Nisam imala slučaj da mi se onako skuplja senka i ostalo, a sada budući da baš nemam vremena za šminkanje, ovo je sjajna stvar kad se probudite onako sa modrim podočnjacima, hvala na pitanju, samim tim su vam prosto i kapci tamni i samo malo da nanesete na kapak, prosto onako prosvetli i dobra stvar kod ovih iluminatora je to što nemaju glitere, nemaju baš šljokice, već imaju te kao neke čestice koje reflektuju svetlost, tako da je vrlo onako lagan efekat. Možete bez problema to da nosite danju, kažem, zato sam se ja i našminkala ovako da vidite da to u ovoj potpuno dnevnoj varijanti može da izgleda potpuno prirodno i ok. Ako vas zanima Karmin, takođe je Aura u pitanju, broj 701, guess who? Super je bojica, baš mi se sviđa i ovi su, jako su prijatni na usnama. Tako da, nemam zamjerki. Hajde da vam pokažem kako izgledaju. Da, velika, velika pohvala za ambalažu. Sama kutija i ambalaža su stvarno onako vrlo, vrlo svetski deluju. Staklene su bočice u pitanju, tako da vozite račun ako planirate da ih nosite na put. U tom smislu bi mogli da imate problema, ali u krajnjoj liniji možete neku malu kuticu da kapnete koliko vam treba. Jedna do dve pumpice vam je dovoljna šta god da ste zamislili da radite na licu. Također možete ih koristiti kao bazu za puder, možete ih koristiti i zajedno sa puderom, znači da ih pomešate, a možete i ovako kao što sam ja stavila preko. Stvar o kojoj morate da vodite računa, ako setujete šminku, dakle ako je vaša koža mešovita ili masna, vi sigurno setujete sve, odnosno matirate da bi ostalo sve na svom mestu, ali često i djevojke koje imaju suvlje tipa normalno ili suvu kožu setuju prosto da bi ona duže trajala, ali ukoliko ste stavili kameni ili proizvod u prahu, jako vodite računa sa ovim, ukoliko vam samo malo pobegne prst ovako, znači da ne tapkate, nego samo malo da ode, blato je stvoreno istog sekunda. Tako da stvarno vodite računa. Ukoliko vam je koža suva i prosto ne setujete ili stavljate samo recimo ne znam bebe kreme, CC kreme i slične stvari, ovo će vam biti divna stvar zato što možete da nanesete gde god vam padne na pamet, čak možete i na usne, ako vam je to zanimljivo, jel da malo dodate sjaja nekim mat stvarčicama. Dakle, prvi o kom pričam, odnosno koji ću vam pokazati je Glam Glow. Ja ću ih ovako staviti jedan pored drugog na ruku. Stalno se bojim s ovim pumpicama da ne šljusne na sve strane. Kao i uvek imam problem sa pumpicom. Ne umem lepo da izvinete da stisnem. Samo malo dobro. Jednog je izletalo više. Dakle, Glam Glow Sunlight, jesam dobro rekla, Sunlight, jesam. Zlatniji, roziji. I evo kako izgledaju. E, sad ćemo da ih lepo razmažemo, da biste vi videli da je pravi efekat, a ne fleku na ruci. Zaista sam vrlo, vrlo, vrlo prijatno iznenađena ovim proizvodima. Generalno mislim da u tom drugerijskom rangu retko kad mogu da se nađu baš stvarno sjajni highlighteri, a pogotovo tečni, i evo ga. Dakle,
zlatna varijanta, rozikasta varijanta. Mislim da su stvarno odlični. Dakle, ovo je jedan kratak video, apsolutno imate sve moje preporuke za ova dva proizvoda. Ako probate, javite kako vam se čini, javite mi koji ste izabrali i na osnovu čega. Vidimo se, ćao!